Hvala što pratite Gavranicu. Pop Milojko se upokojio i na njegovo mesto stupio je njegov sin, tek navršeni, sveže venčani sveštenik pop Blagoje. I tada je, kao između ostalog i u kasnijim vremenima, običaj bio da se svaki novi sveštenik upozna sa starostavnom knjigom i da u istu po potrebi pribeleži i nešto novo, nešto svoje. Ipak, vremena i običaji su se kroz vekove naravno menjali, ali ono što je ostalo u zapisima i ono na što je pop Blagoje neočekujući saznao, pročitao, proganjalo ga je dugi niz godina. Zapis iz godine gospodnje 1859. Meseca kolovoza. Ja, nedostojni rab Božji i čuvar crkvenoga groblja, pri crkvi Svetog Nikole u selu Kisiljevo, beležim radi istine i opomene ovaj strašni događaj, da se ne zaboravi i da znaju oni što dođu posle mene. Još od kako sam kao mlad momak stupio na službu pri groblju, slušah razne priče iz naroda kako su mnogi od straha molili da ih mrtve ne zatvore u sanduk, dok se svi ne uvere da je duša istinski otišla iz tela. Govorahu ljudi da su viđali pokojnika kako diše i posle što ga mrtvim proglase, pa bi u grob spušten bio, a još živ. I tako se među svetom ukorenio strah od živoga zakopa. Baš onomad, slučajem hudim, beše lani pokopana mlada učiteljica, žena našeg novog seoskog učitelja. Izdahnula sirotica na porodu. A kako beše udarila letnja žega, pokopali smo je brzo, istog dana, da se sirotica od vreline ne ukvari. Srećom njenom, ja sam kasnije tog dana imao i krštenje i sveštanje jedne kuće, pa me je sve stiglo već naveče. Biće da sam preterao s masnim pečenjem baš na tom krštenju, te sam svako malo trčkao u nužnik, ali morao sam proći kroz cijelo groblje da bih do istog stigao. E pa u jednom od tih mojih navrata čuh uhom svojim kako nešto odozgo iz zemlje lupa, vrišti. Žensko beše, ženski glas. I srećom bio sam tu i čuo i ne ogluših se, nego sam iz mesta prokljuvio. To iz učiteljicinog poslednje konačišta se čuje. Iz istih stopa, ne časeći ni časa, pozvao sam grobare da spašavamo ženu. Ma ni tren nisam oklevao, nisam se plašio, a i zašto bih? Gospod me čuva i upućuje. Spasi smo je u zadnji čas. Kad smo otvorili kovčeg njen, beše sav iskidan i izgreban iznutra, a njoj vrhovi prstiju sirotici krvavi bez nokata. Stigo smo u zadnji čas. E pa, baš posle tog slučaja, brzo je selom počelo da se širi taj strah da će narod biti živ pokopan. I ta se bojazan tako brzo raširi ne samo po selu, nego po celom Srezu. Iz tih strahova počeše majstori da prave nove sanduke, kakve mi danas zakopavamo. Tu i tamo, ne svi, ne mogu to baš svi sebi da priušte. To su posebni, skupoceni sanduci sa gvozdenom cevkom što izlazi na površinu zemlje, te zvoncem privezanim na kraju. Ako bi se ko probudio iz večnog sna, mogao bi da dozove one što stražare gore da ga oslobode. Takvi sanduci bejahu skupa rabota, ali bogati narod, oni su ih želeli, jer ko sme da rizikuje da se živ u zemlji probudi? Naš seoski stolar, Mihajlo Petrović, što takve sanduke pravi, priča mi kako su mu mnogi dolazili, mnogi ljudi uplašeni, tražeći da im napravi sigurni sanduk taj, sa zvoncem.
Kaže da je neki trgovac iz Beograda čak i duplu cenu platio, samo da bude siguran da neće živ u zemlji ostati. A bogata udovica Milica Jovanović iz Golupca naručila je sebi sanduk sa 2 zvonceta i sa svim pomagalima, sa kanapom, sa svetiljkom malenom, čak i sa bocom vode. Veliki strah uvukao se među ljude, baš posle tog slučaja sa učiteljicom mladom. A gde je veliki strah? Zna se, tu su onom nepomjaniku grdobnom vrata uvek otvorena. I tako te noći, tog kolovoza dok je vetar šibao topole i oblaci zakloniše mesec, ja začuh zvonce. Beše već veče ogrezlo u noć. Tog dana, kao ni dan ranije, ne beše ni jedna sahrana u selu. Imao sam nekoliko sveštanja vode, pričesti, ispovedi. Imao sam jednu svadbu u četvrtak, ali sahrana baš tih dana nije bilo. Pomisli da mi se samo učini, ali malo prođe i ono opet zazveketa. Mislio sam isprva da to biće da deca razmetna podbadaju, ali kad prvi put iziđoh, ja ne zatekoh nikog. I portom zavlada muk. Prekrstih se i uđoh natrag u svoj odaje. Ne prođe dugo, ja opet začuh ono zvonce, prokletiju, i opet vođen sa znanjem i činjenicom da se upokojeni se sigurno ne oglašavaju danima posle pokopa, već tog ili eventualno sledećeg dana. Ja se oglušim o poziv. Ma to vetar trese zvonce, pa sigurno je vetar, promrmljam sebi u brk. Ipak, beše noć topla, čak vrela, kakvo samo u kolovozu može biti, bez daha vetra. Te me ta misao prenu i odlučno iziđoh vani. Pritajio sam se malo u mraku. Bilo je tiho. A onda ponovo zvonce. Ja brzo uzeh uljanicu i videh da to zvonce zove ni manje ni više nego sa starog groba, sa groba Sare Orlović. Ja njeno ime dobro upamtih, jer ona beše sahranjena još pre više od 20 godina i njen sanduk beše običan, ne beše sa zvoncetom. Otkud sada zvonce kod nje? Neki me jezoviti ledeni dah prođe niz leđa. Šta sad raditi? Ja sam sam, samo s Božjom voljom i Božjom pomoću, u mrklom mraku, nasred groblja, sa nepomjanikom koji se očito poigrava sa mnom. On opet zazvoni. Al tad ja začuh i glas. Tanak, ženski, ali razumljiv, što iz cevi dopire. Pomozi, pomozi, ja sam živa. Pomozi, oslobodi me. Pitao sam. Ko to govori iz crne kuće? Usudih se da kažem. Ja, Sara Orlović, odgovori tanak ženski glas. Ja sam se usudio pitati je, Sara Orlović što je rođena 12. listopada leta gospodnjeg 1798. a upokojena travnja leta gospodnjeg 1836. Ta Sara Orlović? Namerno sam našao način da spomenem gospoda. U tom meni taj prokleti glas odgovara. Ne, greška je bila, živa sam, izvuci me. U tom času kosti mi se ledom stegnuše, jer razum mi veli da onaj ko više od 20 leta u zemlji leži ne može biti živ. A ako i jeste glas, on ne beše ljudski nego obmana. Na spomen gospoda onaj dole kao da se razljuti na mene, pa krene jače da lupa i da doziva, a glas krene da se cepa. Odmah sam uz pomoć i milost Božju krenuo s molitvom. Te noći osveštao sam taj grob. Lukavi je hteo da me prevari, ali hvala dragome Bogu,
Ostao sam priseban. Pre nego što zapečatih cev te strašne noći tog kolovoza, setih se priča što sam čuo od starijih čuvara i doktora, o onima što su se istinski probudili iz stanja koje lekari mrtvim smatraju. Slučaj Jovana Milosavljevića 1843. Ovaj mladić iz obližnjeg sela pade u takvu groznicu da mu se srce jedva čulo, a dah skoro prestao. Doktor Milutin iz Varoši proglasi ga mrtvim, a porodica ga već u sanduk stavila. Tek kada su sanduk nosili u crkvu, začuše lupanje iznutra. Kad otvoriše, Jovan je bio živ. Iako slab kao prut, živao je još punih 15 godina posle toga i često je pričao kako je video svetlost i čuo glasove pokojnih rođaka koji su mu govorili: "Nije još tvoje vreme." Slučaj mlade Stanke Petrović 1851. Ova devojka od 18 leta pade u čudno stanje posle teške bolesti. 3 dana je ležala kao mrtva. Hladno telo, bez daha što bi se video. Oči sklopljene. Žene iz komšiluka već je oprale i pripremale za sahranu, ali noć pre sahrane majka joj pri odlasku poljubi čelo i oseti topao dah. Stanka se probudila slabašna, ali živa, i rekla je da je sanjala dugačak put kroz tamu gde je videla svetlo na kraju tog puta. Slučaj Petra Nikolića, trgovca 1856. Ovaj imućni čovek dobio je udar dok je u radnji radio. Pao je kao pokošen. Telo mu se ohladilo, oči staklene. 2 dana je ležao kao mrtav. Već su ga u sanduk položili sa zvoncem jer je bio bogat. Kad se, čim ga u zemlju spustiše, začulo zvonce. Kad ga iskopaše, bio je živ, ali zbunjen. Pričao je da je hodao kroz neki čudan grad gde su kuće bilo od svetlosti i da je sreo svoga pokojnog oca koji mu je rekao: "Vrati se, sine, još nije tvoj čas." Taj isti lekar, Milutin, što je u našoj Varoši leči, objasnio mi je da postoji stanje koje oni lekari zovu privida smrti ili katalepsija. Čovek može da padne u tako dubok san da mu se čini kao da je mrtav. Nema daha što bi se video, srce jedva kuca, telo se hladi. Ali čovek je još živ, samo u dubokom stanju što može danima da traje. Kaže doktor da su u velikim gradovima lekari počeli da drže mrtve nekoliko dana pre sahrane da vide da li će se probuditi. I postavljaju ogledala pored usta da vide da li će se zamagliti od daha ili pero koje će se pomeriti ako ima disanja. Ali razlika je velika između onoga što lekari prividom smrti zovu i onoga što sam ja te noći čuo sa groba Sare Orlović. Oni što se probude iz privida smrti, probude se u prva 2-3 dana, dok ih još nisu sahranili ili kad su tek sahranjeni. Njihova tela su topla ili se brzo zagrevaju, oči im se otvaraju bistro i prepoznaju one oko sebe, ali taj glas što sam čuo sa groba one noći, što je već 20 godina u zemlji, to nije mogao biti glas žive osobe. To je bila nekakva druga stvar. Možda duša što se zadržala ili možda neka tamna sila što se u lobanju uselila. Čuo sam priče po selu, ali Nepomjanik je to, ja sam siguran. Stari Miloš što je pre mene čuvao groblje i što je radio još sa mojim ocem i posle njega me i uputio u posao, u službu. Iako tada nije bilo ovih novih sanduka sa zvoncima kao u nas danas, ipak oglašavali bi se prerano pokopani. Bilo je i tada tih slučajeva. Bilo je toga od kad je sveta i veka, stoga je i bolji pokop nego vatra, govorio bi mi. Slušaj, sine, poziv iz novog groba, to može biti čovek živ što se probudio. Ali poziv iz groba što je star godine dana i više, to nikad nije dobro. To je nešto što bi trebalo da miruje, a ne miruje. I dao mi je savjet koji sada tebi što čitaš predajem. Ako čuješ glas iz groba starog manje od nedelju dana, otvori i spasi čoveka. Ako čuješ glas iz groba starog više od mesec dana,
Prekrsti se, pozovi Svevišnjeg u pomoć i osveštaj grob, jer to više nije čovek, već nešto što čoveku ne valja. Zapečati ih cev šakom zemlje i zvonce u ćutak pod nogom, jer bolje je grešnu dušu ostaviti pod zemljom nego pustiti je među žive. Pustiti nešto što više nije Božje delo, već tamna sila. Ovim zapisom svedočim, nije svaki glas iz sanduka glas živoga čoveka. Kad čovek istinski živ iz privida smrti ustane, ustaje u prva 3 dana, dok mu je telo još toplo i duša blizu. Al kad se glas čuje iz groba što dugo u zemlji počiva, to je već nešto drugo. Nešto što bi trebalo da miruje, a ne miruje. Komu se odazove, propašće zajedno s njim. Ovaj zapis pronađen je među hartijama crkve, pisan rukom čuvara groblja, čije se ime ne zna. Sačuvan je radi istorijske vrednosti i kao svedočanstvo o verovanjima i strahovima ljudi s početka i tokom 19. veka. Hvala što pratite Gavranicu. Ukoliko vam se dopada sadržaj sa kanala i ukoliko želite da podržite moj rad, to možete učiniti tako što ćete se subscribe-ovati, lajkovati, komentarisati i deliti moje priče dalje na mrežama. Hvala!